Ja sam Krsto Bukumirić, dolazim iz Pančeva, 98 godište, bavim se MMA-om nekih 5 godina. Poslednjih 3 meseca sam, da kažem, malo mi došlo u glavu, pa sam ozbiljnije krenuo da treniram u MMA akademiju, prihvatili su me Ljagi i Rođa. Radim meč za njihov klub 14. juna u Pančevu. Dolazi, kao što ste čuli, Fedor Emelianenko. Biće možda čak i najjača organizacija u Evropi. Radim sa Rusem, normalno, Rusko-Rus, svi su dobri borci. Očekujem dobar meč, stand-up sam borac, tako da nadam se da će se završiti nekim nokautom.